Ovo je moje prvo glasanje i pozivam sve mlade da glasaju kao ja, jeli? Zato što ovo je situacija u kojoj možemo nešto da promenimo. Naš glas je veoma bitan zato što od ljudi koje izaberemo sada direktno utiče, jeli, naš život u naredne 4 godine. Ipak ono što bih takođe spomenuo kroz ovo što ja radim, da je građanska inicijativa ono što sigurno pobeđuje, zato što građani moraju da se angažuju oko uređenja svoje okoline i uopšte vršenje pritiska na institucije čije predstavnike danas biramo. I takođe imamo sada situaciju da kroz građansku inicijativu prosto moramo da pritiskamo sad sve nadležne i sve ove ljude, naše predstavnike koje sad izaberemo, a koje mi plaćamo, da se prosto ne približe nama samo na dan izbora, već da žive normalan život sa nama i tokom naredne 4 godine. Dakle, da prosto budu tu da nas uvek saslušaju i da se ne odalje od građana kao što je to nekada i bio slučaj.